Kao i jučerašnjem kolegijumu i mogućnosti za postizanje dogovora, u nastavku razgovaramo sa predsjednikom Demokratske stranke Zoranom Lutovcem. Dobar dan, hvala vam što ste ovde. Dobar dan. Hvala vam što ste ovde dan nakon što ste sedeli za istim stolom sa Anom Brnabić i ostalim predstavnicima vladajuće koalicije. Pred njih ste izneli kao opozicija tri zahteva, insistirate na ispunjenju svakog od njih. I da sumiramo, dogovora nema. Dogovora nije bilo, čak moram da naglasim da to što kaže Ana Brnabić, da su eto oni pristali na prva dva zahteva, da je sporan treći, da to nije istina. Oni nisu pristali ni na šta, nego su rekli da su prva dva zahteva u redu da se o njima raspravlja, ali nisu prihvaćena onako kako su predložena. Nego kažu, evo, kad mi kažemo recimo za prvi zahtev, da je potrebna komisija u kojoj će biti uključeni i predstavnici građanskog društva i opozicije i vlasti, koji ta komisija bi trebalo ne samo da ima uvid u birački spisak, nego da vrši reviziju tog spiska i da kontroliše sve vreme taj spisak. To znači ne da vam ga pokažu sada u ovakvom stanju, a vi odete, a oni ga promene. Nego da ima i izvršna neka ovlašćenja. Oni su rekli sledeće. U načelu je to prihvatljivo da postoji takva komisija, ali ona ne bi smela da ima izvršna ovlašćenja. Drugim rečima, da ne može da utiče na sve to. A to je suština. Prema tome, taj naš zahtev nije prihvaćen, nego je rečeno pričat ćemo o tome. Isto tako i za medije. Tražili smo da se prvenstveno se to odnosi na javne servise, na RTS i Radio Televiziju Vojvodine, da najzad počnu da rade u skladu sa Ustavom. I oni su rekli, u redu, mi smo spremni da zajedno odemo sa vama kod njih i mi smo nezadovoljni, kažu oni RTS. Tako je. Znači, upravo je to jedno od mojih pitanja bilo. Dakle, da li kada oni kažu da se načelno slažu sa vama, da li vi zapravo govorite o istim stvarima i o postizanju istog cilja? Ne, ne govorimo očigledno. Jer ona kad kaže načelno se slažemo, a onda suštinski obara ključnu odredbu tog zahteva, onda to znači sasvim nešto drugo. U redu je komisija, ali neće biti takva kakvom je vi predlažete, nego ćemo videti kakva će ona biti. Dakle, to nije suština. Suština je da bude upravo onako kako mi predlažemo da bi mogla da funkcioniše. Drugim rečima, da bi mogla da utiče i da se ima uvid, i da se vrši revizija, i da se vrši stalna kontrola. A ne da dođete, pogledate i odete. Stalna kontrola koja podrazumeva da možete da imate uvid u to da li je neko menjao birački spisak, na koji ga je način menjao, i kakve su vrste tih promjena i da u skladu s tim odgovaraju oni koji su radili to za 17. decembar, a to znači da su upodobljavali taj birački spisak u skladu sa željama vladajuće većine. Prema tome, to moramo da sprečimo i otuda taj predlog. Ne predlažemo mi nešto što je u našem interesu. Svi ti predlozi su u interesu građana Srbije. I sve što zahtevamo jeste usmereno ka tome da građani Srbije ostvare svoja prava u skladu sa zakonima i Ustavom. To je suština stvari, a ne da mi budemo nešto malo ravnopravniji nego što smo bili. Ovde se ne radi o tome da mi sad pregovaramo sa nekim koji je pokrao izbore o tome da li će oni sada manje krasti nego što su krali ili neće. Ovde se radi o tome da se sa tom praksom više prestane i da nikada više ne bude krađa izbora. Dobro, i kada je zahtev o biračkom spisku... A oni koji su to radili da odgovaraju. Da, jeste li pokrenuli pitanje odgovaranja za izborni inženjering 17. decembra? Pokrenuto je niz postupaka i pokrenuto je... Ja mislim da je najmanje 4 postupka pred Ustavnim sudom. Jasno, ali da li ste juče na kolegijumu pokrenuli to pitanje sa... To pitanje je pojedinačno, nije opšte karaktera kao što su ova pitanja. Dakle, ovde imamo 3 zahteva koje su minimum minimuma da bismo imali neke slobodne i poštene izbore na kojima je moguće da oni građani koji nisu za vlast, imaju ista prava kao i oni koji jesu. Dobro, kada je zahtev o biračkom spisku i reviziji biračkog spiska i stalnoj kontroli, odnosno o formiranju komisije koja bi to činila u pitanju, dakle, da li nam govorite da ono što vlast i dalje nudi jeste samo uvid u taj birački spisak? Ne, oni su rekli da je to njima načelno prihvatljivo, da ćemo o tome pričati, ali su rekli da im je neprihvatljivo da imaju neka izvršna ovlašćenja. A to je suština.
Vi ako nemate izvršna ovlašćenja, vi onda nemate uticaj. Nemate ono što je potrebno da biste kontrolisali i vršili reviziju tog biračkog spiska. A to nam je neophodno. Kaže, postoje institucije, ali te institucije koje bi to trebalo da rade, one ne da to nisu radile, one su bile saučesnici u krađi. I svi oni koji su bili saučesnici u krađi, uključujući i sam vrh vladajuće većine, će morati da odgovaraju zbog toga. I bolje da odgovaraju posle slobodnih i poštenih izbora. Ono što tražite jeste da komisija ima nadzor upravo nad tim institucijama. Kada su u pitanju mediji, dakle, Ana Brnabić kaže da i oni misle da izveštavanje RTS-a i radiotelevizije Vojvodine nije takvo i da ne rade preterano fair i balansirano. E sad, kako vi tumačite tu izjavu Ane Brnabić, odnosno šta su oni spremni da urade povodom javnog servisa? To je jedna besmislica koja bi trebalo da umanji značaj našeg zahteva. Dakle, da neko izjavi koji je iz pozicije vlasti tako nešto, to je uvreda za sve koje imaju trunku zdravog razuma. Dakle, vi imate javni servis koji je potpuno u službi ove vlasti i jednog čoveka koji je krši ustav, koji ne izveštava potpuno blagovremeno istinito, nego u skladu sa interesima vladajuće većine. I posle toga reći kako ste nezadovoljni. Pa šta biste hteli da bude stranački bilten, da se više ništa drugo ne pojavlje? A oni ne rade ključnu stvar. Nije samo tu pitanje odnos prema broju sekundi koje stranke imaju. Suština javnog interesa je da izveštava o svim važnim pitanjima u društvu. Toga nema. Jasno, ali kako mislite to postignete? Radomir Lazović juče kaže moramo urediti medije. Ko će urediti medije? Dakle, nama je potrebno pre svega da oslobodimo medije pritiska koji postoji. Nije najveći problem u tim medijima, prorežimskim, uključujući javni servis, cenzura, nego autocenzura. A autocenzura je posljedica straha. Njima je uteran strah u kosti. Njima nije potrebno da ih neko cenzuriše. Oni cenzurišu sami sebe. A da li će ovaj sastanak koji se sad nudi sa rukovodstvom RTS-a to rešiti? Taj sastanak koji se nudi je na dugačkom štapu u smislu o tome ćemo razgovarati. Čak i ako se dogodi, šta nam to... Šta će to doneti? To naravno neće moći da reši u pojedinostima tu stvar. To mora da se reši na principijelnom političkom nivou. Da bude dogovor u prisustvu svih nas da nema političkog uticaja na javni servis, niti na bilo koje medije. I vi ćete verovati u taj dogovor? Naravno da nećemo verovati, ali mi smo tu da pokušamo da uradimo sve što je do nas, da oslobodimo te ljude straha, da rade svoj posao kako misle da je potrebno i da rade profesionalno. I da ne budemo, da ne ostanemo nejasni. Ne odnosi se profesionalnost samo na javni servis, nego na sve medije. Nisu oslobođeni profesionalnog pristupa niti bilo koji drugi mediji, pa ni privatni. Da, čujemo da smo pominjani juče od strane SNS-a i mi i Nova S. Kao mediji relevantni za Beograd da se i sa nama porazgovara. Ali ono što kao novinar moram da vas pitam, da li ovaj zahtev opozicije može predstavljati neku vrstu zamke, odnosno da taj stav SNS-a da RTS ne radi preterano fer i balansirano, mogu da iskoriste zapravo za neki način dodatnog, čak direktnijeg mešanja u uređivanje RTS-a? Oni će to svakako pokušati. I takva vrsta poruke jeste jedna vrsta pretnje i jedna vrsta dodatnog pritiska da se nastavi u pravcu u kojem se krenulo. Ali sama činjenica da oni u isti koš stavljaju javni servis i medije sa nacionalnom pokrivenošću, sa medijima koji je na kablu, pokazuje do koje mere oni ili ne razumeju ili se prave da ne razumeju o čemu se tu radi. Dakle, osim toga što koriste javne resurse, ti ljudi ne koriste ni ono što je elementarno, a to je profesionalizam, profesionalni pristup informacijama, profesionalni pristup novinarstvu. To je suština i toga niko nije oslobođen te vrste obaveze, pa ni privatni mediji. To što ste privatni mediji ne znači da možete da sprovodite propagandu, širite lažne vesti i vodite kampanju protiv nekog. Ako neko misli da je to,
u velikoj zabludi, a oni nam upravo predstavljaju tako da ti mediji, pošto su privatni, mogu da rade šta hoće, mogu u informativnom programu da svog vlasnika puste 10 minuta da govori koje štarije i neke svoje izume, a ključne društvene stvari ne stavljaju u fokus pažnje. Da, ali to je upravo ono što vas pitam. Šta je put do toga? Dakle, sastanak sa rukovodstvom RTS-a teško da će bilo šta doneti ili sastanak sa rukovodstvom Pinka. Da li je zapravo jačanje i ono što ODIR zapravo i preporučuje, a to je jačanje institucije regulatornog tela za elektronske medije, je zapravo put do onog cilja koji želite da postignete, a to je fer izveštavanje? To je jedan od ključnih koraka na putu ka stvaranju uređene medijske slike. Da li to sada očekujete u ovim pregovorima? Dakle, u ovim pregovorima teško je očekivati da ćemo sve to postići, ali ja ću vas podsjetiti, ja sam taj koji je u ime svih naših kolega i zajedno u saradnji sa nevladinim organizacijama koje su specijalizovane za medije, mi smo 25. oktobra predali zahtev za pojedinačnu smenu članova REM-a. Nismo dobili odgovor na to. Mi ćemo to ponoviti ovih dana. Mi imamo obrazloženi predlog i ja ću ponovo to predati u ime svojih kolega i tražit ću da se to uradi. Jer očigledno je da ovi ljudi po principu autocenzure, po principu straha, jer oni su me postavili tu, treba da radim u njihovom interesu, a nama ne trebaju takvi ljudi. Nama su potrebni ljudi koji će da rade u javnom interesu, u interesu građana, a ne onih koji su ih postavili. Da pređemo i na taj treći zahtev koji je za, kako smo čuli, vladajuće najneprihvitljiviji. Znači, Ana Brnabić kaže da taj zahtev zadire duboko u demokratske norme i principe, zahteva da se nekome nasilno skrati mandat da se drugome produži, a to je zapravo vaš zahtev da preostali lokalni izbori budu održani istovremeno sa beogradskim. Kako je to izvodljivo iz vaše perspektive? To je izvodljivo i politički i pravno. Da bi bilo izvodljivo pravno, potreban je i politički konsenzus. A politički konsenzus podrazumeva da se dogovorimo, da se prekine sa dosadašnjom praksom u kojoj su se ljudi preseljavali, gde su se vršile migracije, da bi jedni te isti ljudi glasali u Beogradu, pa kad se završe beogradski izbori, vrate se u svoje sredine, pa glasaju i tamo. Ili da dolaze iz drugih republika pa da glasaju. Poenta je u sledećem. To se ne može preduprediti samo tom merom, ali tom merom se skraćuje opcija, mogućnost i broj onih opština iz kojih možete da preseljavate. Jeste, ali Ana Brnabić podseća da nas zakoni obavezuju na to da beogradski izbori budu u junu. Dakle, to se može ostvariti i sa raspisivanjem beogradskih izbora koji bi se održali 2. juna. Tako što će se promeniti odredba 35 stav 1 zakona o lokalnoj samoupravi, koji će omogućiti da se sa 120 na 150 dana pređe na to da se da je moguće raspisati izbore za lokalnu samoupravu, te prema tome nema zakonske prepreke da se to ostvari. Kaže, pa mi onda moramo da menjamo zakon. Da, i ODIR vam preporučuje u više navrata da menjate zakone kako bismo dobili slobodne i poštene izbore. To bi značilo da su beogradski izbori kada? To bi značilo da beogradski i svi drugi izbori treba da budu, nije tu bitan datum, tu su bitni uslovi. Onda, kada dobijemo uslove za slobodne i poštene izbore, da li će to biti 2. juna, postoji i pravna i politička mogućnost za to, ili će to biti na jesen, i za to postoji pravna i politička mogućnost, te prema tome, za razliku od onog što se dešavalo od 17. decembra, kada su oni postigli taj efekat, da u 65 opština u Srbiji svi istovremeno nekako podnesu ostavke bez prisile, kao što kaže Ana Brnabić, ona nama kaže da to što se desilo 17. decembra, da su oni svi podneli u isto vreme ostavke, da su oni to uradili spontano i niko to njima nije rekao. A sada neće niko da im kaže jer njihovo je pravo da ostvare do kraja. Dakle, to je takođe jedna od mogućnosti da ono što su primenili tada primene i sada. Ali postoji druge mogućnosti prema tome ako možemo da ostvarimo uslove i dovoljno vremena imamo da se oni primenjuju do 2. juna, učinimo to. Ono čemu mi govorimo nije protiv demokratskih principa, kao što ona kaže. Protiv demokratskih principa je kada vi te stvari radite jednostrano.
To je protiv demokratskih principa. A kada radite u društvenom konsenzusu, to je onda korak ka normalizaciji društva, ka potiskivanju napetosti koje postoje u društvu. To je nešto sasvim drugo. Yep. Ono što moram da vam kažem, dve su izjave na ovom sastanku pokazale prirodu i ove vlasti i onoga što oni žele. To je izjava broj 1 Ane Brnabić koja je rekla da ona ne vidi da postoji bilo kakav problem. I broj 2 to je izjava Milenka Jovanova koja je rekao uostalom, ako vi nećete, mi imamo dovoljnu većinu da izglasamo sve promjene koje su neophodne. Dakle, na jednoj strani imate negiranje problema, a onaj ko negira problem, taj nije spreman da rešava problem. I broj 2, onaj koji kaže da ima dovoljnu većinu da bez razgovora sa drugim donese bilo šta, taj ne razume šta je demokratija. Nije demokratija kada većina sve, pa i najvažnije stvari za koje je potreban konsenzus, donosi svojom prostom većinom, nego je demokratija kada o takvim stvarima konsultujete manjinu i uvažavate manjinu. Ovo prvo je tiranija većine, a ovo drugo je demokratija. Ja bih vas samo još malo zadržala na ovim datumima izbora. Dakle, postoji opcija da svi izbori lokalni budu, uključujući one za Skupštinu Beograda, održani u junu. Šta je potrebno učiniti da bi ti izbori bili svi 2. juna? Potrebno je najpre da se ono što je potrebno promeniti, promeni što pre. A to je obuhvaćeno sa ova 3 zahteva. Ta 3 zahteva nisu u koliziji sa onim što predlaže ODIR. Naprotiv, oni su u skladu s tim i oni stavljaju u kontekst sve te promene koje ODIR predlaže. Prema tome, neophodno je da što pre uredimo te 3 oblasti, znači medije, znači birački spisak i da se donese odluka da lokalni izbori budu svi u isto vreme. Što bi ali ne u julu, augustu, kada ljudi odu na odmore, kao što postoji intencija, nego neko normalno doba, to znači do 2. juna. A ako možemo to odmah da učinimo, moguće onda sprovesti neke radnje, neophodne i promene uslova, koji će omogućiti da budu iole normalni slobodni izbori do 2. juna. Dakle, ali ako se rasteže, ako oni misle da mi sad razgovaramo iz nedelje u nedelju o preporukama ODIR-a, ma šta ima o tome da razgovaramo? To treba da se sprovede gotovo. Dakle, uz ispunjenje uslova da bi izbori bili održani u junu, potrebno je da predstavnici lokalnih samouprava podnesu ostavke kako bi... To je jedna od mogućnosti. Druga od mogućnosti je... To vas pitam konkretno šta treba učiniti. Druga je mogućnost jesen. Druga mogućnost je da se promeni zakon o lokalnoj samoupravi, član 35, i onda je to moguće da se ostvari. Znači, da li će to biti na jesen, ali sigurno ne u julu, augustu, kada ljudi nisu tu. Dakle, druga mogućnost je da to bude i na jesen i onda je potrebno doneti ili neki lek specijalis, ali suština je... Za Beograd, je li tako? Da se produži mandat? Za sve te zajedničke izbore. Jeste, zbog Beograda, a ne za Beograd. Zbog Beograda. Dakle, potrebno je, postoje mehanizmi, ako postoji društveni konsenzus. Šta je Ustav? Ustav je i društveni ugovor i najviši pravni akt. Ako postoji društveni konsenzus da se neke stvari menjaju, onda vi ne narušavate Ustav, nego vršite promene koje su neophodne da bi društvo funkcionisalo kako treba. Ako to radite jednostrano, ako preglasavate, ako kažete mi imamo većinu pa možemo da izglasamo da je zemlja četvrtasta, to onda nema veze s demokratijom. Kada pričamo o 2. junu kao tajmingu, od predsjednice Skupštine smo čuli da ste na kolegijumu iz opozicije izneli sumnju da sve što treba da bude implementirano kako bi bili fair izbori 2. juna, teško da može do tada da se uradi. Pa rečeno je s obzirom na intenciju, nameru da se ovi razgovori o tome produže u nedogled. Ajde da se vidimo sledeći put u petak, pa... To smo jednom već videli. A znamo da rok Ani Brnabić za raspisivanje beogradskih izbora ističe u sredu. Tako je. Dakle? Oni mogu da se odluče za jednu od varijanti. Znači, jedna varijanta je da promenimo da sve bude kada i beogradski izbori 2. juna i druga varijanta je da sve bude na jesen. Krajem septembra, početkom oktobra ili već kad.
Jel mislite da ćemo to saznati već sutra na kolegijumu u 9 ili ćemo čekati do ponoći da vidimo da li će Ana Brnabić raspisati beogradske izbore? Pa znate šta, Ana Brnabić je rekla da je za nju neprihvatljivo bilo šta što se tiče objedinjavanja lokalnih izbora, ali s obzirom na činjenicu da nije ona ta koja donosi konačnu odluku, trebalo bi sačekati pa vidjeti sutra ujutru šta će biti. Da, ukoliko raspiše izbore sutra, šta to za vas znači i za eventualni nastavak razgovora? Dakle, ukoliko nisu spremni da ispune kumulativno sve ove zahteve, koji nisu neki, kažem, zahtevi koji traže da mi imamo bilo kakvu prednost, privilegiju, nego zahtevi koji vode ka tome da se sprečavaju dalje izborne krađe, ako oni nisu na to spremni, onda postoje alternativni drugi načini borbe. Dakle, ali ne pasivni bojkot, nego drugi neki aktivni načini borbe, ali o tome ne bih sada govorio i najavljivao unapred šta bi moglo da se desi. Svakako vidjet ćemo sutra šta će se dogoditi na nastavku kolegijuma u 9 sati u Skupštini. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Zoran Lutovac, predsjednik Demokratske stranke, bio je naš gost.